Prvak Srbije u odbojci je jedan od 18 evropskih timova koji će igrati u kvalifikacijama za Ligu šampiona. U prvoj rundi kvalifikacije biće formirano 6 grupa sa po 3 tima, a pobednici mini turnira će se izboriti za plasman u drugu rundu. U drugoj fazi 6 ekipa će biti podeljeno u 2 grupe sa po 3 tima, a pobednici će igrati u grupnoj fazi Lige šampiona 2021. Žreb će u petak biti obavljen u Evropskom radiodifuznom centru u Luksemburgu.